gost među nama je Aleksandar Kavčić, snimač fundacije Ale Kavčić. Dobar dan, gospodine Kavčiću. Dobrodošli. Kada smo dogovarali ovo gostovanje, dogovarali smo ga lepim povodom. Nažalost, ne mogu da ne počnem od onog ružnog povoda koji nam obeležava čitav ovaj dan i ovog slučaja u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Kako ste ga doživjeli? Ovo je tužno, bolno. Ja živim u Americi, gde su ove slike ovakve slične mnogo češće. Koliko god često da se dešavaju, ne može čovek na to da se navikne i da shvati. Moje iskreno saučešće đacima, roditeljima. Nije ovo lako komentarisati. I bit će potrebno malo vremena da se slegne i da razumemo kuda treba da idemo i šta ovom obrazovnom sistemu fali, jer ovo više nije samo problem obrazovnog sistema, već društva kao celine. Negde sam, viđajući takve slike po Americi, a jedna se desila pre nekoliko meseci u našem gradu, gde mi živimo u Americi. I gledajući takve slike, nekako sam mislio da se to ne može desiti u Srbiji, ako ni zbog čega drugog, zato što nema toliko oružja u opticaju. I ovo je... Rekli ste, nažalost, i o problemima društva i obrazovnog sistema. Na neke ste vi višestruko nailazili. Jedan od poslednjih, je li tako, nakon što je objavljeno da ste sa ruskom izdavačkom kućom Zlatoust za besplatne udžbenike za đake od 5. do 8. razreda potpisali ugovor, vi ste dobili, je li tako, salve uvreda i psovki. Počeli su da vas nazivaju ruskim špijunom, KGB agentom, da vršite pritisak da srpska deca uče ruski, da ste ih razočarali, postavili su neprimerene fotografije. Kako ste pročitali takve poruke? Pa pre svega ja želim da naglasim da takve poruke hoću i da pročitam. Čak sam i zapratio ljude koji su te poruke poslali. Ako primerom ne pokažemo da smo voljni da saslušamo i one koji nas kritikuju, mi nećemo doći do tolerantnog društva. I ovo je poruka koja je potpuno nevezana za temu udžbenika i ovo je poruka koja je na današnji dan ovakav kakav je sa ovom školom Vladislav Ribnikar, mislim da je jako bitna ta poruka. Postoji još jedna poruka. Znate, mi smo u fondaciji obezbedili udžbenike sada za dva strana jezika. I izuzetno smo ponosni na to, zato što je jedan od britanskog izdavača, najreputabilnijeg britanskog izdavača, a drugi je od najreputabilnijeg ruskog izdavača. I poruku su nam poslali i jedan i drugi da su voljni da rade sa fondacijom. Mi smo te udžbenike praktično dobili besplatno, jer su prepoznali misiju fondacije, humanu, dobrotvornu misiju, bez obzira da su oni sa ove strane ili one strane, ajde da kažemo, ideološkog razdora između istoka i zapada. To je nešto na što sam ponosan. Pazite, ja jesam otputovao u Moskvu i slikao sam se u Moskvi. I ne verujem da ću imati ikakvog problema zbog toga kada sletim u Ameriku za nekoliko dana. Taj nivo netolerancije je opasan. I evo do čega može da dovede, mislim, ne ponovilo se. A s druge strane, treba da razumemo, ruski jezik je tu, jedan od bitnih svetskih jezika, isto kao što je engleski. Vi ruski možete šetajući 10.000 km da prođete jednom zemljom, a da vam ne treba ni jedan drugi jezik. Isto tako možete skoro to sa engleskim. Dakle, to su svetski jezici, to su jezici, samo da kažem,
A možda i ne treba ovo da pričaš. Mislim, takav je dan da... Znam da jeste, ali kada ste objavili, kada ste sklopili ugovor sa engleskom kompanijom, nije bilo reakcije, ali tako? Ali sa ruskom jeste. Pa dobro, bilo je nekakvih reakcija, znate. Uvek ima reakcija ekstremista u smislu, nekad vas zovu špijunom ove države, nekad one države. Mislim da je ovaj akt, to jest ovaj gest, da to možemo uraditi sa Britancima, jednako kako i sa Rusima, da je to gest dobre volje, pre svega. Ne samo naše sa strane fondacije, nego dobre volje i tih izdavača. Pazite, to su reputabilni izdavači koji rade za profit, a opet su bili voljni da urade nešto bez profita, praktično samo za troškove, pokrivanje troškova tog izdanja. Eto, to je poruka. A iz udžbenika Zlatousta se uči na fakultetu? Ko upiše da studira ruski jezik? Ja nisam znao za Zlatoust. Ja ne govorim ruski, ja govorim engleski i nemački. Ali saznao sam tako što sam išao po školama u Srbiji. Jedna nastavnica ruskog u selu Čumiću, kod Kragujevca, mi je skrenula pažnju da nema udžbenika za ruski, da li bismo mi mogli. Ja kažem, pa kako, ne znam. I ona je pomenula tog izdavača i rekla je da su to najbolji udžbenici, da se po njima uči na fakultetu. I zaista jesu najbolji. Posle sa kim god sam popričao o udžbenicima za ruski jezik, to jesu najbolji. U Americi se koriste. Amerikanci uče ruski kao strani jezik upravo iz tih udžbenika. I otišli smo u Moskvu, videli smo čak i te autore. Neverovatna je autorka, popričali smo, autorka je lingvista ruskog jezika, predavala je ovde u Beogradu ruski, zna srpski. Čak se malo i šalila kako ona govori više jezika od mene, zato što govori i bosanski, i crnogorski, i hrvatski, a ja eto samo engleski i nemački. Vrsni intelektualci i drago mi je što možemo sa takvim ljudima raditi i što su na ovoj strani ovakve jedne filantropske akcije. Pošto imamo samo još jedan minut, moram i to da vas pitam. Meni se učinilo da su uglavnom na Twitteru dolazile ti komentari koji nisu bili povoljni apropo ruskih udžbenika. Sa druge strane, negdje ste na Facebooku dobili pozitivne komentare. Zato ukazuje li nam upravo to na neke podele i probleme u društvu o kojima ste govorili? Šta nam onda takav jedan moment? Tolerancija nam manjka. Imamo manjak tolerancije u društvu. Opet vratimo se na prosvetu. Prosveta nam je u problemu. Jeste, lako je biti pametan nakon ovakvog događaja, ali položaj prosvetnih radnika u društvu moramo popravljati. Prosek plata u prosveti je niži od proseka u državi, a to su nadprosečno obrazovani ljudi. Kažem, opet lako je biti kapiten i selektor nakon meča, ali verujte, evo, pre desetak dana je bila javna rasprava o zakonima u prosveti. Bilo je ljudi koji su to nagoveštavali i tada. Jedan gospodin iz jednog sindikata prosvetnih radnika je rekao, imamo problem, nasilje, pa je naveo ono izmicanje stolica, pa je naveo Kristijana Golubovića u učionici. Odgovor je bio, sve će se od ministarstva prosveti. Odgovor je bio prvo, nemojte govoriti o onim zakonima koji nisu predloženi za promenu. A on je insistirao, taj predstavnik sindikata. I na kraju je odgovor bio jedan poražavajući odgovor. Sve će to da sredi ocena iz vladanja i od sledeće godine će ocena iz vladanja ulaziti u prosek ocena. Ako je to jedino rešenje koje mi imamo na jedan gorući problem, tako što će ta neka ocena izlaganja uticati na prosek, mislili smo da smo daleko na stranputici rešavanja. Dakle, moramo vratiti ovaj voz u kolosek.
Hvala vam što smo govorili i o ovim problemima u ovom teškom danu za srpsku školstvo. Hvala najljepše. Ale Kapčić bio je naš gost. A zbivanja i pravi mali ratovi unutar SNS-a postaju u poslednje vreme u neku ruku deo političke svakodnevice. Napuštanje stranke od strane Zorane Mihajlović sa jedne strane, tonovi koje odudaraju od većine i koje predvodi Dragan Šormaz sa druge, dok sa treće stoji Jadranka Joksimović koja je počela da deli lekcije i ozbiljno kritikuje ministre u vladi. Spolja gladac, unutra jadac. Mogu li se tom rečenicom opisati odnosi unutar Srpske napredne stranke? Iako takav zaključak možemo izvesti posle razmirice na društvenim mrežama, čiji su akteri ovog puta Jadranka Joksimović i Siniša Mali, deo stručne javnosti, ipak smatra da takve nesuglasice ne bi trebalo da nas čude. Srpska napredna stranka je mamutski jedan sistem, najveći u državi, verovatno, osim same države, i Srpska napredna stranka upravlja de facto svim procesima u njoj. Nije nenormalno, šta više nenormalno bi bilo da je drugačije. Nije nenormalno da postoje različite struje, različita mišljenja u ovom sistemu. Ne treba zaboraviti da je na vlasti od već 2012. znači 11 godina i da je došlo do neke doze zasićenja tom strukturom, čak i unutar nje same, a i spolja. Posle Jelene Trivan i Tanje Miščević, koje su u vlast naprednjaka ušle prešavši sa suprotnog političkog spektra, na udar bivše ministarke za evropske integracije Jadranke Joksimović, došao je i ministar financija Siniša Mali. U javnosti se spekuliše da li je uzrok toga gubitak fotelje u Nemanjinoj 11. Ne treba zaboraviti da je Jadranki Joksimović, za razliku od Zorane Mihajlović, nuđena druga ministarska fotelja, ali da ona jednostavno nije na to pristala. I kada ona kritikuje, recimo, Jelenu Trivan, ili kada je kritikovala ministarku Miščević, svoju naslednicu na tom položaju, ona je polazila sa tog stava. Ja sam u SNS-u od samog početka. Ja sam među osnivačima SNS-a. Ona je, znači, ono, izvorna, napredna radikalka, a onda su došli neki drugi i preuzeli funkcije i pokupili kajmak. A ove razmirice na visokom nivou nisu jedine koje potresaju Srpsku naprednu stranku, ističe Safeta Biševac. Ne treba zaboraviti ni da su odnosi u lokalnim organizacijama SNS-a često na ivici pucanja i tu treba posebno obratiti pažnju i na Niš, gde u Niškom odboru SNS-a je dolazilo do tuča. Znači, u Srpskoj naprednoj stranci očigledno ima problema, što je razumljivo s obzirom na veličinu stranke. Da li će i kako takve razmirice uticati na rejting vladajuće stranke? Ne vidim da će ove razmirice dovesti do ne znam kakve podele unutar SNS-a, ove nove razmirice. Niti su suštinski oštetila SNS ove neke prethodne razmirice koje su se dešavale u godinama za nama. Ne očekujem da će uticati bilo kako na rejting SNS-a. Marija Čanković, Televizija Nova.